jebem vam heroje smrdljive, ovaj mi se flash, ovaj ima ulti da nestane s mape. Što nije bacio ulti jebeni kartus, šta radi? Nema veze, ja sam debil, ja sam kriv. Aj nek napiše, gde onaj debil da napiše? Varduj! Mršu pičku materinu. Gold 17-ica, brate, ne zna, ne zna šta je las hitovanje meni. Varduj! Mrš! Šalim se, braćo, danas samo positive vibes. Zašto je tako slab mikrofon, brate? Nemam pojma, nemam dinara, vidiš gore, bure. Ovaj donation gold stoji od kad sam prvi put upalio stream u životu. I kako je za 35 ojra da uzem mikrofon, bre? Kao, kupi mikrofon, 35 eura donacija za ceo život. Aha, ona je tu sad, sad će ona da mi dođe, nije dugo bila. Pa ne, realno da nam je one shotuju, realno brete. Znači šta imamo? Bramble Vest i ovo imamo jungle item, dobro one shot, realno. Krv ti jebem. Do, nije do njega, realno ja sam kriv, sigurno. Sad ću da im jebe mater, ajde spovnuj me više! Mrtav sam pola jebenog gejma! Worth, it was all worth, boys! Boys! I ovom nama napisao Snakes. Su moja braća, samo gazimo. Mi samo kopirate kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje. A brat, ono moja. Adrian donirao 1 euro, 36 eura, brate moj. Idemo, gang polako raste. 36 mjeseci streamo je 36 eura, najjači. Kralj. Sada mene nisi slušao tepe na var. Da, ti si mi napisao, ja sam vardao. Sigurno se desio. Druže bro, u kom svetu ti živiš bre, alo. Alo, come to your senses. To sam čuo na filmu, inače ne parlam engleski. Koliko zarađuješ sa streamovanje? Pa vidiš, 36 eura, 36 mjeseci. Nije loše, mislim. Mora negdje da se počne, nije ni Tyler Van, razumete, došao i odmah imao preko 36 eura donacije. Znači polako, počinjem iz Meka, što bi rekao onaj, kako se zove, billboard. Kamera ti mutna, nije mi mutna kamera, nego je svetla na polju, pa zbog svetla. Ok, mislim da ga sad dobijem jedan, verovatno. I to jako. Tu su moja broća, samo gazimo, mi samo kopirate kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje, a brate, ono moje, e. 37 eura, još malo pa mikrofon, da da. Aha, on je mene ovdje outradeo jer jel te bolji igrač, razumete? Veći farm i sve to, kapirate? Dobro. Krv ti jebem. Uvek kad igram ovog smrdljivog seta, neki debili mi dođu. Kartusa igra lik bre, jebote kartusom. Ako on iznese sam, jebaću mu 100 majki. Šta radi Fizz? Ubite čoveka!
Ovo je na Rampage, bože mi, dobro, ako ovo je na Rampage, ima nade za sve u životu, ko nevam se. Tu su moja braća, samo gazimo. Mi samo kopirati kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje. A brat, ono moje. A smanji malo muziku, ljubite u brat, smanjio sam 37 eura, još malo pa mikrofon, a idemo lagano, hvala braću, Denis Dark, Slogio, Adrian, ljubi vas brat puno, hvala braću. Igra seta serije kako je Broken Champ, a šta si ti tačno ovdje video Broken, gde ja vodim 3 CS-a lika, i oni dolazi, ja ne mogu jedan kill da izvučem, šta je to tačno Broken, aj reci mi. Set Broken Hero jer si ti gluper da gold, i set napuni onaj shield i baci V u tebe i ti pojedeš V, i u fazonu. Jao, kuku, majko, mama, ovaj hero je broken jer sam ja bolestan i ja stojim, jedem V, ja pojedem V i bolestno je broken heroj. Gdje grešim? Znači to je ono, ko oni likovi, znači dođe, javi se ribi, pošalje joj kurac u DM prvo i ona kao seljačinu i on kao, au, gdje grešim, kao kakva kurva, debilka, kao. Joj pošaljem kurčinu, momačku, voliku i ona kao seljaku. Grešiš jer te nose burac, dobro, jeste, jeste, nose me burac, vjerujem. Bolesna priča, verujte mi, znate koliko su mi iznali ovaj game. Gledaj to! Jel gleda neko ovo? Jel gleda neko ovo? Koliko sam broken, ljudi, ovo je bolnica bila. Al sam, brate, bacio jednog broken seta u lika koji ima 2, 3, 25 farma manje od mene. 2 na 1. Baš smo mu jebali majku, al smo broken. Uuu, krv ti jebem. Set nerf. Poslije ovoga pišem tike da nerfuju seta. Retard. Use V. Jel viš da lik trči oko mene o mašiću? I nisam imao ni pun V, radi magija 14 damage ako nemaš V, jesi retardiran? Nemaš mu sad ništa nafido si ga, da, pošto ima 2-3, prefido sam ga, jebo sam mu 100 majke, bore, za M3 kilo. Baš sam ga ono, uu, jebem li ti. Mrte, ovdje kako neko zine, tako je glupko kurac, kunajam se, bore. Ali Deliću, ti si debil, ti si kriv, nismo mi... Mršu pičku, materinu. Dolazi Caitlyn, lik je full tank, one shota je, burazi, dolazi, ja ga jurim i beži. Jer multi daje da heala 100% svog jebenog healtha. Gledajte ovo, oni dalje ne umire. Sad će i ovo da preživi 100%. Uuu, kako ga ubi, brate. Baš bi bilo, baš je glupo. Aha, ima null mental, čudi me da ga ubila, majke mi, jer ono, baš bi bilo... Makartus je broken heroj, nije on. Nije on uopšte broken što je istankovo bura 5 života sa ultijem, nego je Kartus broken, sigurno. Ja ne verujem šta gledam, ljudi. Vidite, vidite... IQ od ove Evelyn, eto, toliko od mene. Dobar, dobar Q od Alistara, svidjela mi se. Ludnica. A dobro, kartu se prefido sad, ono, likovi su retardi. Zato si ti hard stack burazi, ne možeš da izađeš iz plate. Pa ušao sam u plat prekjuče, sad sam plat 2. Tako da, ono, ako je to hard stack, onda si ti u pravu, burac. Mislim, šta ja mogu tebi da kažem? Jesme ovo? Koliko sam broken, ljudi, jeste vidjeli ovo? Ne, baš sam retardirano broken, svi kunam se.
Pa naravno da je ova kurvetina tu glupa. Igraš set i gubiš top lane. Neće, kuram se. Lik ima Dota 2 sliku na profilu na YouTube-u, buras. Znači, zamislite League of Legends logo i da je meni tu slika na fejsu. Šta biste vi mislili o meni? Jel biste računali, jel biste uzeli moje mišljenje u obzir? Da ja držim League of Legends, buras, sliku na profilu na fejsu. Brate, najčešće bolite bunama, boli me, realno. Nego malo da bude spicy game, razumete? Nisam uzo item. Pusti Ana čokolada da slušamo i dobiješ. Ana na čokolada, je li to neka nova pesma? Jeće da me copyrightuje? Ovo je Alistar je lud, krstan. I znate zašto Evelyn preživala? Zato što može da baci ulti i da bude untargetable. Al me radi, anana. Kakva pesma, ja nisam znao da je izašla. Kakva numeretina! Idem da pravim pentakill. Može neko iz tima da uradi nešto, pošto ja ne mogu, ne mogu, mnogo me kajtuju, brat, svi kajtuju, svi slovuju, svi kajtuju, brat. Ovaj lik je lud! Tempiran ko bomba! Big lol! Kunam se. Okej, shutdownovali smo fiz, ne, Evelyn, dobro je. Ja imam TP inače. Liku što ima 17, 12 godina, ne, ima više. Će li ga ubiti neko? Da, ovo je shutdown za nas i još kill na mundu. Da je ubio i kartu sa vrišta bi, dva shutdowna za nas. Ja kažem word, vi kako hoćete, još jedan kill za Kasiopeju. Outscalujemo ih sigurno, vidjet ćete, znači nema sile posle nas pobjede, a vi se ono smijte, razumijete? Ja ne verujem što ona izbacio, ko nevam se jeđi. Wow, La Casa de Papel u spotu. Ne, ja gotivim nju, ja stvarno gotivim. Al majke mi, ja nju kad vidim, imam osjećaj ko da glumi buraz u rekom high school musicalu i da ima 12 godina, majke mi. I onda kad vidim ono La Casa de Papel u spotu, ništa mi nije jasno. Ma čo, ajde čo. Neka čuva čuva nek... Odgajala ga je ulica. Koga, brate, medvedića dobrog srca, on. Kakva ulica, brate. Ana ima love fazu cijelu ulicu da kupi, ono, svoju ulicu je od... Ne, nemam reći. Pogledaj, hvala kako... Kuka nada, ali čo čo čo... Brate, vrh, vrh, kuram se. Al' ga čuva neko mnogo jak. Ono knjiga u džungli, mali mogli čuva ga ono medved onaj, znate, Balu, kao. Šta je ovo ljudi, jel me sprda neko?
Ne može ti tako mešotati. Ovaj nam uzima inhibitor, dobro. Dobro nam je tim, vrh tim. Gle, ovaj se flasha u kartu sa one shotuje ga, dobar čempion. Što ja ne mogu da imam tim kad igram top, da me kampuju, da svi vinaju lane? Neću da igram top više, neću da igram top. Htio sam da budem top lane, da igram ovo ono. You're so bad seta. Drop dead IRL. Jebe mi retardi mutavi, jebem im 100 majki. You're so bad, are you in the dinner? Jutro, brate, šta pričaju ovi? Ja trovujem nešto. Oni meni kažu da ja, Alistar meni kaže da ja trovem, Batica se... Će li ih ubiti neko? Ali ne može si igra game jer ja dobijem exhaust. Koji ima Ezreal, Ezreal ima exhaust i on me exhaustuje. Vidite ovo, vidite šta preživlja lik. Može mu se, boli ga kurac. Ne znam ni šta sam uzao jedanog sve. Šta ova trči u na... Jebem liki. Ne može, ušao sam u Elo Hell, ovo je kraj sad. Ja moram da pustim opet čokoladu, baš vrhunski, punajem se, krstam. Kako mi ide na kurac što ima ovo sranje. Ne može, oni imaju senu, imam Alistara bolesnika, bre. Ne znam zašto moj midlaner nema exhaust protiv Fize i Elise, stvarno ne znam što moj midlaner nema exhaust. Nego uzo teleport u Fiza, mnogo dobra stvar, verujte mi imaju. Znate koliko puta iskoristio TP? 0 jebenih, 2-6. AD carry, 3-8, vrhunski carry, ponavljam se, osuzo carry. Ne možemo ovog, i da ga uvatimo nećemo gubiti jer je heroj retardiran. A jeste vidjeli juče, ja uzmem Orna, solo killujem Jaxa 12 puta i izgubim game. Ne može, ja kad uzmem tanka i stompam, to je kraj. Bož... Čečekole... Smrdiš. Dobro. Nju čuva neko mnogo jak. Dešava se. Najveća fora je što ću da se navučem na pesmu kad je budem slušao, brate, sample. Č, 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 da, ima Infernal Soul, imaju junglera, mnogo, mnogo boljeg. I mnogo, mnogo bolje carry-e. Kako ubiti ovog ovnara? Ovako nesigurno. Ne mogu da stignem da bacim double. Ok, we will win next one.
neki sad za Renekton, kada koristim V, kada imaš preko 50 Furia i ono da počeš trade, uletiš, baciš W, Q, basic i izađeš. Ovo razmišljam što da pustim. Ne, better top wins, jebi ga, gubi ja 65 farma, on 30. Ali sam ja baš hard izgubio top, kako kaže chat. Pošto chat tako rekao, jeste, realno, realno. Izvini chat, ljubi brat, ja sam glup. Pošto ko vodi 35 farma na topu, on je glup. Ja 40 farma u bazi, on 15. I tepeamo se na top. I dolazi njegov jungler 18 puta. 18 puta dolazi. Lik se fleše, preživljavaju obojica. Evelyn smrdljivi ulti, koji te egzekutuje sa 40% health-e i fleša je u tripičke materine. Ja treba da okrenem to. Igraš set, on je broken. Mršu pičku materinu.